Kao i proteklih dana, vrata čačanskih pošti ostala su zatvorena sve do 10 časova. Razlog je štrajk i bunt radnika zbog malih zarada, loših uslova rada i izostanka socijalnog dijaloga u preduzeću. Iako štrajk traje već 6 dana, čelni ljudi pošta još uvek nisu pozvali predstavnike sindikata na razgovore. Nadzorni odbor preduzeća tražio da se praktično prekinu štrajkačke aktivnosti kako bi se nastavili pregovori sa našim osnivačom. Na tom sastanku nadzornog odbora po prvi put nisu pozvani predstavnici sindikata, mislim na reprezentativne sindikate, što znači da nam je poslata poruka da još uvek nemaju nameru da sarađuju sa nama na planu rešavanja ovih štrajkačkih zahteva. Radnici pošte ne žele da nanesu štetu svom preduzeću, pa su doneli odluku da se Post Express izuzme iz štrajka kako ne bi izgubili udeo na tržištu. Osim ove, doneta je i odluka da se sutra u Beogradu organizuje protest ispred glavne pošte u Takovskoj sa početkom u 14 časova, a potom i u Čačku u petak od 17 časova. Zbog istrajavanja koleginica, pre svega na šalterima, štrajkački odbor sindikata PTT Srbije će doći da da punu podršku kolegama koji štrajkuju i koleginicama, što na najbolji način oslikava odnos koji sindikat PTT Srbije ima prema radnicima koji se bore i traže ostvarenje štrajkačkih zahteva. U ponedeljak je zakazan sastanak svih sindikata koji funkcionišu u okviru pošte, na kome će se formirati zajednički štrajkački odbor kako bi udruženi pokušali da ostvare svoje zahteve. Kako navode u sindikatima pošte, zbog medijske blokade vesti o štrajku se ne mogu pročitati ni videti u nacionalnim medijima, ali on je u toku u skoro svim gradovima i opštinama Srbije, navode u sindikatu.